Ovde se dešava istorija. Oni koji pokušavaju da zaustave Srbiju u tome neće uspeti. Istakao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić obilazeći radove na izgradnji platoa za depo Beogradskog metroa na Makiškom polju. Od 1968. godine obećavaju na metro, podsjetio je predsednik i dodao koliko god da su bili na vlasti, nikada ništa nisu uradili. Veliki Charles de Gaulle, baš kada je gradio metro, rekao je: protiv mene su buržoazija, diplomate, vojska, ali ja ovo gradim za obične ljude. I ovo je suština. Nekima smeta što ovo povezuje Železnik i Mirijevo, zato što ne povezuje samo ono gde žive najbogatiji, već povezuje naš narod, građane Beograda, sve građane Beograda. A ja sam na to ponosan, jer ovo će dodatno da približi i Obrenovac, i Barajevo, i Lazarevac, i Sremčicu, i Železnik, i naravno Banovo Brdo, i centru grada, i svakom drugom delu Beograda, dakle do Mirijevske, do Zvezdarskog Mirijeva. Ono što je važno i što želim vama da poručim, dragi prijatelji, naše je samo da radimo, da budemo pristojni baš kao što smo i bili. To što se sekirate zbog nečije bahatosti, arogancije, banditizma, zbog svega, samo mi da budemo uzdržani. Na kraju ljudi to umeju i tekako da cene. Jer sve možete da izbrišete nekome. Samo ne možete da mu izbrišete njegov rad i njegovo znanje i njegove rezultate. Ovo su naši rezultati. Naši rezultati su stotine kilometara puteva, stotine kilometara novih pruga, nove bolnice, novi muzeji, novi stadioni. To su naši rezultati. A njihovi rezultati su samo njihovi puni džepovi. Kao što i danas pune džepove zato što neko to plaća da bi se borili protiv nas. Nemamo nikakav problem. To je dobro za našu zemlju. Oni će te pare da potroše u našim shopping centrima. Ali ono što je važno, to je da mi pokažemo veru i istrajnost, da ne damo Srbiju onima koji bi da je uruše i koji bi da je unište, već da guramo zemlju napred, da radimo i da gradimo. Rekli su da ne smem da dođem ovde gde počinje izgradnja metroa, a ja sam rekao da ću doći i svake nedelje ću da obilazim radove, kako bi videli da naše neimare, građevinare ne mogu da zaustave, poručuje Vučić. On je podsjetio da se o metrou govori tačno 53 godine, a da se taj san tek sad ostvaruje. Ovaj metro će značiti mnogo za celu zemlju, jer ako izračunate ulaganja samo u prve dve linije, nešto oko 4 milijarde i 600, 4 milijarde i 700 miliona evra je predviđena cena. A siguran sam da će to, uvek znam kako to ide, i zbog cene građevinskog materijala i svega drugog, biti i preko 5 milijardi. To vam je dodatni zamajac za celokupnu srpsku ekonomiju, za dodatni rast, a taj dodatni rast omogućuje veće plate, veće penzije za sve ljude, ne samo ovde u Beogradu, već i za ljude. Prišao mi je malo pre jedan domaćin koji kaže da iz Prokuplja ovde je došao kod familije. Dakle, to omogućuje svim ljudima mnogo brži napredak, veće penzije, veće plate. Hvala svim ljudima koji veruju u napredak Srbije, svim ljudima koji znaju koliko je ovo važno za naš grad i koliko je važno za našu zemlju. Jedan od najvećih projekata. Počinjemo da gradimo, a metro će biti završen za 6 godina. Jer ono što mi obećamo, to i ispunimo, istakao je Vučić. I naglasio da je za njega ono što kaže pred građanima zavet. Ambasadorka Kine u Srbiji, Chen Bo, izjavila je da je izgradnjom Beogradskog metroa odraz brzog razvoja ekonomije Srbije. Metro predstavlja veoma važan deo modernog saobraćaja. Srećna sam što je počela izgradnja Beogradskog metroa. To je odraz brzog razvoja ekonomije Srbije. Ja sam uverena, uz naše zajedničke napore, Beogradski metro će biti, sigurno će biti kvalitetno sagrađen. Vučić je napomenuo da će metro u Beogradu omogućiti brži i snažniji ekonomski razvoj Srbije. Taj projekat je značajan za celu zemlju, a ne samo za glavni grad, kaže predsednik. I dodaje da će to biti dodatni ekonomski zamajac koji će obezbediti veće plate i penzije za sve. Predviđeno je da prva linija metroa povezuje Železnik i Mirijevo, a druga Mirijevo i Zemun. Obe linije biće duge po 21 kilometar, a kako je planirano, radovi na prvoj biće završeni do 2028. dok će druga linija biti gotova 2030. godine.